Dobro jutro, dragi gledaoci, ovo je Teologija za jutarnju kafu, moje ime je Beređ Dušan Bera, autor i vodite ove emisije, dobrodošli. Vreme je da skuvate kafu, čaj, šta god već volite, neki gledate uz ručak, pa prijatno pripremanje ručka, šta god već da radite, dobrodošli na ovaj razgovor. Danas krećemo nešto novo, završili smo seriju o istoriji reformacije, malo smo se bavili istorijom, a sad krećemo jednu meni interesantnu temu, u kojoj baš ne mogu da kažem da sam ekspert, a zato zovem goste, a to je teologije odmaranja. Pa, ajde krenemo. Teologija iz jutarnje kafu je emisija koja ima za cilj da približi teme iz teologije, duhovnost, nekom svakodnevnom kontekstu, ali sa druge strane nekad sagledavamo stvari svakodnevnog konteksta kroz neke teološke biblijske poglede, tako da ovaj put eto, razmišljamo o odmaranju, kreće sezona odmaranje, to je uveliko već počela, i malo da razumemo da to ima neki dublji smisao, odmaranje nije samo potrošimo ono, mukom stečeni novac i to je to, nego da ima neki dublji smisao o tome što radimo. I ja sam danas pozvao meni dragog brata, saradnika, prijatelja mog i dragog gosta, a to je Miroslav Mika Radovanović. Miko, dobrodošao u Teologiju iz jutarnje kafu. Radujem se što si sa mnom. Hvala za poziv, ja se radujem. Pozdravljam sve koji nas slušaju. Da, nismo već neko vreme bili zajedno. Umeđu vremenu, jako si puno u radovima, sad je već to završeno sve, ali ispričaj nam na čemu radiš veliki projekat u Vrdniku, kako čujem. Jeste, sad sam eto okupiran tim projektom, to je multifunkcionalna hala, prvenstveno nam treba za kampove, ono leta su postala nemoguće vruća, onda nevremena i svega, više ne može kamp pod otvorenim, tako da smo trebali zatvoren prostor, a onda smo kombinovali, treba nam za konferencije, seminara, treba i drugim crkvama za konferencije, tako da pravimo multi i super medijalnu halu, tako da moći će da primi 350 ljudi. Wow. Ima tu cela tehnička soba, ima sanitarne čvorove, kafe i tako dalje. Da, da, super, super, lepo to izgleda, vidio sam slike. Jedno nešto što bih rekao, znači, vodio sam više projekata, ni jedan ovako nije bio blagosloven. Znači, tako, ja lično sam blagosloven, ljudi koji su bili sponzori su slali mi poruke koliko su blagosloveni, znači, ljudi koji su davali pričaju kako su blagosloveni i kako se Bog brinuo, evo, za drugu fazu. Ja sam stavio, treba nam 55.000 da uradimo minimum, samo da bude operativno, znači nema pločica unutra, nema ovog, nema, ali možda krenemo. I odjednom Bog otvori i imamo i pločice i ovo i ono i sve. Bogu, baš lep. Obično se kuburi da se skupi što si zaciljao, a ovo sada nevjerojatno. Pa super, hvala Bogu. Možda je vreme sazralo, ja nekako imam osjećaj da je vreme sazralo u Srbiji za neke nove stvari. Yes. Da se dešavaju. Kaži mi s unucima. Troje unučadi, pa super, blaže ja uživamo s njima, mi čak jednom nedeljno uzmemo neke unuke s nama, malo roditeljama damo slobodu, odmora, a mi uživamo s unucima. Da, i vama dođi kao odmor, da. Mi ih vratimo posle. Da, ali dođi kao odmor. Jest, jako, uživamo. Da, to je velika prednost toga kad si dede. I ono što, znaš šta ti je puno srce, kad dođu roditelji, on neće da ide, hoće ostati s nama. Naravno, hoćeš da ode, ali ti si puno srce. Znači, ipak to ko te voli, da ni roditelj nije... Pa to je nešto. To je nešto posebno. Naravno, baba je tu ključ, ali okej, tu sam ja negde, šlepam se. Da, pa dobro, ima dede, koji tata imaju neku svoju ulogu, koja kasnije dođe posebno za dečake. I pričamo danas o teologiji odmora. Ja se te pozvao zato što znam da si govorio na ovu temu. Doduše nisam slušao, ali sam čuo da je bilo jako dobro i prosto mi interesuje da čujem kako ti razmišljaš o odmoru, jer nekako pokušavam da otvorim te razne teme, kao što je prošle bio učenje, teologija učenja, a sad razmišljam, nikad nisam pričao o odmaranju i značaju odmaranja u našem životu. Pa ne znam šta bi nam ti rekao na tu temu. Pa ja sam jednom igrom slučaju dobio temu i sad ja ajde krenem da radim i kad sam počeo da radim, ja ukapiram pa mnogo što sta sam ja pogrešno bio postavio, ošte nisam razumeo, jer prvo što mi svi kroz život idemo umorni i jedva čekamo da se odmorimo,
ja kad sam počeo da čitam Bibliju, ja vidim, to nikad nije bilo Božja namera. Božja namera je da mi idemo kroz život odmorni i da imamo zadovoljstvo života. Čak zanimljivo je pojam odmora. Mi kad mislimo odmor, mislimo plaža, ležanje, ne znam, ovo spavanje. U suštini nije ni to neki ključni element odmora, jer čovjek, na primjer, Adam kad je stvoren šesti dan, prvo što je počeo je odmor. Odmor, da. Znači, od čega? Šta je on bio umoran? Je mu trebalo sna? Pa čak što više, kaže, Bog uzeo odmor. Da li se on izmorio? Da li mu falilo sna? Ja. Naravno, ništa od toga. Onda pitamo se, pa čekaj, čemu služi odmor? Po svojoj našoj definiciji, ništa se tu ne uklapa. Tako da sam tu počeo da menjam pristup, da za mene je odmor da sam zadovoljan i pun energije životne stalno. Znači, da održavam tu životnu energiju i zadovoljstvo iz dana u dan. E, to je meni biti odmoran. Ne da sam se naspavao, nekad se nisam naspavao i dalje imam energiju. Naravno, ako ne spavam duže vreme, neću imati tu energiju. To je deo. Ali, u suštini, ako mi pratimo plan kako Bog zamislio, noć za spavanje, ako imamo bar 8 sati spavanja, i ako legnemo na vreme, mi u suštini taj deo fizičkog odmora imamo. Znači, ne treba ništa drugo da dodajemo. Tako da, taj ceo koncept, i uopšte, početak dana, mi je isto bilo u jednom momentu, mi uvek mislimo početak dana je ujutru. Pa nije tačno. Znači, početak dana je uveče. Mm-hmm. Dan počinje s odmorom. Da, mi kad gledamo, i bi veče, i bi jutro dan prvi. I bi veče, i bi jutro. Ne kaže bi jutro, bi veče. Mm-hmm. Jer počinje sa večerom, i faktički mi dan počinjemo time što se odmaramo, mm-hmm, i počinjemo. Znači, Bog je totalno zamislio drugačije. Ne, mi mislimo da dan počinje ujutru, onda uveče da se oporavimo, da bi jedva preživali sljedeći dan. Znači, sam koncept je već pogrešan. Da. A što misliš, zašto je Bog tako podesio? Da li to je slika nekog spasenja, ili šta je razlog da Bog pokreće stvari odmorom, a ne radom? Pa vidi, nisam mislio toliko duhovno, nego više naša čitava konfiguracija, građa, metabolizam, sve, da jednostavno Bog nije želeo da čovjek bude kao neka živinče koje samo radi i umre. Mm-hmm. Nego da jednostavno ja živim pun život non stop. Mm-hmm. Ali da bi to mogao, ja moram imati vreme obnavljanja energije, akumulacije, i to je taj vreme sna. Mm-hmm. Spavanja, mi znamo i da neke ćelije se obnava jedino spavanje, ničim drugim i tako dalje, tako da san neophodan deo života i ne treba uskraćivati. Mi danas pod pritiskom vremena isto želimo sve prebrzo, i to, mm-hmm, je nešto što nas gazi, znaš, i što prije, što ovo, ja, naprijed, i taj koncept vremena je drugčiji u Božjim očima i našim. Mm-hmm. Naprijed, zašto čovjek nije radno sposoban prvih 18 godina? Bo može biti post godinu dana radno sposoban. Zašto Bog nije napravio da čovjek post 3 godine je radno sposoban? Da. Nigde mu se ne žuri. Samo to. A nama stalno, joj, što prije, što više. I mislim, ceo život mi smo u nekom grču, umjesto da smo opušteni i da koristimo taj kapacitet života. Jer često pitanje je da li ja se odmaram da bi radio, ili radim da bi živeo, ili živim da bi radio, ili živim da bi odmarao. Mislim, sad to su sve pojmovi. Da, posebno u našoj nekoj protestantskoj etici, znači, protestanti jako vrednuju rad. Za nas je rad, ako, i vrednoća je jedna od suštinskih vrlina. Da li je to u konfliktu sa tom idejom odmaranja? Ne, ja mislim da čak što više da je to ide zajedno. Da bi ja bio efikasan radnik, moram biti odmoran. Moram imati tu životnu energiju. Ja sad pričam ne samo naspavat. Jer ja često, ako nemam ni dovoljno na pričitanje Biblije zajedništvo s Bogom, meni ta životna energija splasne. Mogu ja da spavam koliko hoću, ali nemam taj entuzijazam kao kad imam kad sam proveo vreme s Bogom. Mm-hmm. Tako da i to deo odmaranja, zašto Novi Zavet, u Starom Zavetu imamo koncept šabata, mm-hmm, i dana i godina i svega, u Novom Zavetu Isus je taj šabat. Kaže, učit ćete u njegov počinak, odnosno, on je naš počinak. Tako da, mislim, i tu je deo odmora, i isto ljudi ne mogu imati puninu odmora bez zajedništva s Bogom. Mm-hmm. To je isto jedan od elemenata. Da, mislim, to slažem. Bez odnosa sa Bogom, znači, to je samo prekid rada, nekako
teško obnoviti tu energiju o kojoj ti govoriš, životno zadovoljstvo, ne znam tako kako bi rekao sve to. Da, interesantno da si izabrao to, kako si rekao, životno zadovoljstvo ili... Pa kao i životna neka energija. Znaš, ili nešto što ja se osjećam stalno da sam pun, nisam, ja sam iscrpljena krpa koja se jedva mrda, znaš, i sad ja još malo ospavam čisto da bi se mrdao ujutro, ali sve radim bezvoljno i sve što uradim, uradim ja dobro, ali nema nikakve volje, i kad sam uradio, niti se osjećam zadovoljno, niti ti neka satisfakcija, e to je meni život, ti ideš kroz život vrlo umoran, opterećen, bez obzira čak i na rezultate i na uspehe, ti konačno ima ljudi koji velike uspehe ne izvrši samoubistvo. Znači, zašto nije sad presrećan, ne skače do plafona, on je jednostavno se istrošio. Ja mislim da ono, ja sam vrlo vredan čovjek, ja često šalim, mogu sam da biram da budem alkoholičar ili vorkoholičak, pa sam mislio da je ovo bolje, da je ovo bolje, tako da si ja vorkoholik, ali stvar je u tome da čovjek mora da se odmara prvo svaki dan, pa onda nedeljni odmor, pa mesečni, pa godišnji. Ako nema dnevni, sve ostalo onda ne može da se nadoknadi. Ne može jedan godišnji odmor da nadoknadi ono što ja moram imati svaki dan. Da, to je sigurno. A kako postići to da budeš pun energije? Mislim, i kako praviš razliku, znači neki ljudi su optimisti i svemu pristupaju pozitivno i pretpostavljam njima da je lakše da imaju visoku energiju u odnosu na osobu koja je pesimista, koja vidi negativno, koja se povlači i ostalo. Kako tu, znači, naći nešto što je univerzalno za sve? Vidi, meni tu pomaže taj dnevni odmor. I to sam vidio, praktično mnogima sam savjetovao to i jako im je promenilo život. Taj dnevni odmor. Dnevni odmor, uzimam taj princip koji je Bog radio, dnevni odmor. Šta je Bog radio dnevni odmor? Dođe veče i on kaže, pogleda unazad taj dan i kaže, o, vidi, sve je dobro. Znači, Bog je na neki način proslavio taj uspeh tog dana, što god je uradio. Da. To je jednu stvar, on je, pogledao je to i kaže, jako je dobro. Ja imam sad već dugo vremena, znači taj koncept, uveče odvojim 10-15 minuta, 20, ne treba mnogo, da imam taj dnevni odmor. Znači, ja jednostavno prisetim se svega što je bilo lepo u danu. Znači, može to biti neki rad, može biti, popio sam kafu s berom, bilo mi lepo. I ništa drugo nemam, ali eto, to sam imao u tom danu. Znači, razmišljam samo o nečemu što je bilo lepo i dobro. I da kažem, baš je ovo bilo lepo. I ja tih 10-15 minuta samo proslavim nešto što je bilo lepo tog dana, bez ikakve nečeg što je bilo loše i bez ikakvog planiranja sutra. Znači, uopšte ne planiram sutra, kao da sutra ne postoji. Trebalo mi je vreme da se naviknem na to, ali sada joj ne. Ja apsolutno sutra imam 1000 poslova, ništa ja to uveče ne mislim. I onda, naravno, lepo spavam, nisam opterećen ničim. Naravno, ujutru kad ustanem, naravno, ja pričam, ako čovjek planira svoj posao i godišnje i mesečno i tako dalje, onda ima u sedmični i dnevni plan, ja naravno ujutru ustajem, gledam da li sam u kašnjenju, napretku, radim kolu taj dan, ali uveče nema sutra. Kako je lepo, ovo sam završio, ne mislim šta nisam završio, jer Isus nas tu savjetuje, kaže, nemojte misliti o sutra, svakom danu je dosta njegovog, znači uopšte nemojte misliti o sutra. I sad neko, kako da nemoj, pa naravno planiraš, ako ti planiraš uveče za sutra, ti je zakasnio, ti planiraš mesečno i tako dalje, evo sad u halu, ja sam planirao pre 5 meseci da moram završiti za 5 meseci, i onda planovi za godinu, i konačno ja sad iz dana u dan, naravno radim, ali ne uveče, ja uveče spavam mirno. Tako da to je mnogim ljudima pomoglo, jer mnogi su imali probleme sa snom i sve, zato što celu noć razmišlja, celu noć kalkuliše, sekira se, brine se, umjesto tomu je period odmora. I onda niti se odmorio, a to ga sve čeka i tako dalje. A kako se sedmično odmaraš? Sedmično... I zašto je Bog odabrao sedmicu? Ajde da bi to... Da. Da li se razmišlja o tome? Pa... Sad, ja mislim da je napravio takav metabolizam čoveka, jer je on kalendar napravio i napravio da je sedmica. Mogao je biti 8 dana ili 10 i tako dalje. Znači, ako on stavio 7, verovatno je to tako, naš metabolizam. Imala je Pariska komuna, mislim, da je probala eksperiment 10 radnih dana da bude sedmica. Ne 7, nego 10. Posle 4 meseca radnici nisu izdržali.
Znači, jednostavno nije moglo, njihov metabolizam nije napravljen da 6+1, a ne 10, i ne može. Mm. Mislim, evo, to je jedan eksperiment koji pokazuje da ipak naš organizam tako reaguje, tako nas je Bog stvorio. Tako da, u suštini, kad imamo i mesečni godišnji odmor, sedmica nije ništa u vezi rada, nego zajedništvo. Mm-hmm. Znači, sedmični odmor je u suštini zajedništvo sa drugim ljudima, i to je ta akumulacija energije kroz zajedništvo sa Bogom i s ljudima. Mm-hmm. Znači, ne spavanje. Često ljudi misle, sedmi dan je to, ležim ceo dan. Vidim, možeš ležiš ceo dan i uveče si jako umoran, iako ne znaš. Da, baš bude tako, promašen dan. Totalno. Ali ako imaš zajedništvo, ne znam, s porodicom, duhovnom i fizičkom, znači sa ljudima iz crkve, sa svojom porodicom, i provedeš to, naprimer, mi sad imamo dve službe nedeljom, i sad i pre podne propovedam, i post podne, i trebalo bi kao da nisam umoran. Zašto između dve službe, mi smo na dvorištu, cela porodica, tu si, družiš se, smeješ se, jednostavno ti primar, ali nikakav posao nije u glavi. Znači, sedmični odmor je, se radi o zajedništvu. Mm-hmm. Znači, to je poenta. Zajedništvo sa Bogom i sa ljudima. Mm-hmm. I onda godišnji? Mesečni je ono, neki produženi vikend, da se malo restartuješ od nekih, da se malo udaljiš od tih svakodnevnih trčanja obaveza, a godišnji odmor je u suštini za mene vreme kada ja analiziram kompletnu viziju mog života. Mm-hmm. Znači, ja na godišnjem odmoru ja često počinjem nešto novo, dobijam neku novu viziju. Zašto sam totalno opušten, nikakav posao me ne ganja sutra, preksutra, završetak ovoga, onoga, ništa, ni crkva, ni ovo, ja sam totalno opušten, i onda mogu jednostavno da imam potpunu komunikaciju s Bogom, da mi Duh Sveti govori. Ja sam i crkvi rekao, najvratnije sa jednog godišnjeg odmora kad dođem, ja ću reći, sledeće godine ja više neću biti pastor. Neću to reći, usled pritiska ovoga, ne, baš kad budem shvatio, Bog mi kaže sad je nova vizija, nova etapa, ja uvek na godišnjem analiziram ovo do sad, da li sam u pravom smeru i da li nešto treba da menjam. Ili jednostavno, ok, ovo je dobro. Ali mnoge nove stvari, naprijed tu halu, na jednom godišnju ja sam meditirao i molio, i jednom mi došlo, to treba napraviti, to nam treba iz ovo. Naravno, nisam na godišnjem krenuo planiranje detalja, ali čisto vizija, znači ono mozak na pašu, sve može, sve onako široko, znači, onako lelujaš i tako dalje, ali začetna ideja, vizija je tu. Da, ljudi iz naše crkve koji su time znaju, ja kad sam godišnjim odjednog samo posle par dana krenu poruke da stižu od mene, tap. Jer za mene je to isto da je odmora, znači ne osjećam da me to umara, nije nešto što mi krade energiju i snagu, ali zapravo me obnovi, znači osjetim se dobro, polako neke stvari se razrešavaju, dolazi na svoje mesto u svojoj glavi i zapravo me jako odmori. Meni je ključno taj moment da tom periodu odvojenosti od trčanja posla, ja mogu da na neki način stanem u paraleli ponovo sa Bogom i Duhom Svetim, da znam, jesam u dobrom sam pravcu, idem dobro, ili malo nešto mora se korigovati. U trčanju svakodnevno posao te gura, ti ne možeš sad da koreguješ, ja moram u da probojem, moram ovo, nego ja sad ću ja menjati nešto, ne mogu. Ali ovde ništa ne moram, i onda tu, vidi, ovo bi ja sad morao i da otpustim, ili ovde bi morao zagristi više, tačno osetim taj moment. Tako da meni godišnji odmor služi baš za čekiranje vizije ili za postavljanje nove vizije. A kako te slušam, znači ono što vidim da kada baš ništa ne radiš je samo kad spavaš. Ostao je, imaš neke elemente u svom odmaranju. Dnevnom je, prosto promišljaš onome zašto da budeš zahvalan. Nedeljno porodica je u fokusu. Znači, nije ono cilj tvog odmaranja, sad ću ništa da ne radim. Mislim, meni nije nikad cilj da ništa ne radim, ali ja lično, moj način, ja jedino mogu da se odmoram lično kad sam totalno sam. Jer ja čim imam bilo koga, ja na neki način počnem da mislim o situaciji, o sredini, nekako se osjećam da, znaš, moram voditi neku računa o nečemu, ali kad sam sam totalno, onda ne. Ali volim neko aktivno, šetnja, ali i kad je šetnja koja ima više ljudi, ja mislim. Ali kad sam potpuno sam, ja onda sam totalno odmor. Meni šetnja pomaže, ja to. Znači ima nešto u literaturi u vodstvu koju baš nisam ni ukapirao i nisam siguran da se slažem. Zove se kao beli prostor, white space. Poenta je da ti mozak nije ničim okupiran. Znači da uđeš u to stanje
kako sam ja razumeo, da ti mozak nije okupiran jednostavno. Meni se to dešava u prirodi, znaš da idem puno u prirodu, na planinarenje, i kada krenem u šetnju, posle nekog vremena, čak i ako je grupa, ja uđem u taj, mislim, oni koji me znaju, ja ne pričam puno sa drugima kad sam u šetnji, pročeskam, ali ono, više kad se sedne ovo ono, ali ta, to neko praznina mozga mi prija, znači jednostavno ništa ne razmišljam, ne razmišljam o situacijama, problemima, izazovima, ništa, bukvalno mi je ravna linija u glavi i to me jako odmori. Znači. Da, da, meni isto to. Kažem, ja isto, ako mogu ja biti u društvu, ali ako ja nisam niš zadužen, pa ja sad ono, mogu, ali čim malo moram voditi računa, ne, nisam opušten. Da, da, znaš, da. To je, to je, ne mogu. Jako je bitno pronaći svoj način, mislim da je greška pokušavati da kopiraš tuđi sistem, nego da je jako bitan tvoj način, ono što tebi, dopada mi se to što si izjednačio s tim zadovoljstvom života, ako se zapamtio tačan termin, energijom životnom, znači da se osjetiš da te nešto puni. Tako je, i to, jer ima i kad ti po ličnosti ljudi se različno odmaraju, znači neko se puni kad je u društvu, neko kad je sam, neko kad radi, neko kad niš ne radi baš, znači to svako mora naći šta je ono što njega odmara, ali ovo, ja sam ovo govorio o neke principe koje su univerzalne, da svako bi trebao zahvaljivati, znači svako bi trebao da odvoji dan, dva, da se izoluje, svako bi trebao da čekira svoju neku viziju, svako bi trebao da ima neko zajedništvo s porodicom, znači ovo je nešto univerzalno, ali opet na ličan način to čovjek mora da primeni. Da, mislim, slažem se. Čisto razmišljam o svemu što kažeš. Pokušavam da to ih procesuiram kroz neko moje iskustvo. Da li može reći da je onda odmaranje duhovna aktivnost? Pa na neki način da, zato što je vezana za ono što je Bog zamislio za čoveka i vezana je, kao što pričam to unutra, vezano i za to unutrašnje, nije dovoljno fizički, znači, evo, možda neki ljudi nek se fizički sve ispoštuju, odmaranje, spavanje 8 sati, ovo ono, i da budu totalno nezadovoljni. Znači, tako, naravno, ako isto mi ne ispoštujemo fizičke elemente, isto će nas sačekati, znači, ne možemo mi nismo odvojeni, ja ću samo duhovno, a fizički ću zapostaviti ili iskranu, ili šetnju, ili vazduh, ili naravno da posle nekog vremena neće biti dobro. Da, da, da. Jako. Ali, hoću da kažem, pošto većina ljudi misle o telesnom, a o duhovnom ne, neće moći da moramo imati oba. Da, da, mislim, jako je bitno. Ne razdvajamo telo i dušu i duha, ono, to je sve povezano i ne treba ni da se razvoji, ali odmaranje tela mi zapravo radimo na svom duhu, tako možemo reći. Ne? Pa u suštini, koliko se ja zapazio, čovjek ima 5 tih osnovnih potreba, koje ako jedan je ispunjen, on nije zadovoljan. Sad, pošto mi pričamo o kompletnom zadovoljstvu, to znači mi svi imamo fizičke potrebe. I sna, i hrane, i tako dalje. Imamo svi socijalno-društvene, da se komunicira s nekima, da nešto delimo, takođe intelektualno, da nešto naučimo, pročitamo, i tako dalje. I naravno, emocionalne, i da se nasmejemo i zaplačamo, i duhovne. I sad, bilo koje ako nam fali, mi nismo kompletni. Da, da, da. Znači, i nismo odmorni. Nismo, ne. U konačnosti nismo odmorni. Znači, mi moramo imati, zato ja kombinujem da nedeljno mi je ovo sigurno socijalno-društvena, ovde mi je ova, ali onda imam konačno sve. Da, da, super, super. Mi se dopada, zato što ja mislim da mnogi hrišćani imaju grižu savesti. Pa ne moraju čak ni biti u našem narodu, da negde kao zgubi dan, odmara se, zgubi dan. Kako to radi? Da je dobro da razbijemo tu ideju, da je to kad se ti odmaraš i kad nađeš svoj način odmaranja, na primjer hobi koji tebi prija, da ti sad gubiš vreme. Ne gubiš vreme, nego se obnavljaš za ono drugo. Mislim, imam prijatelja koji je ono strastveno u vezi društvenih igara. I da je on sad manje duhovnik, pa što ne, nije, je to njegov način punjenja baterija. Super. Što mu znači, tako da... Da, ja se sećam, jednom predno 10 godina sam bio baš nešto radio puno i onda još jednu akciju sam radio, mislim, za evangelizacije je u pitanju bila, i onda ne ide, zatvorena vrata, ja se molim, borim se s time, okupirao se, ona sam, i jednom molim se, i lepo kao da mi Duh Sveti kaže, ne traži to Gospod Bog od tebe. Znači, ja ono stane, pa to je što, ja pogledam i tim je umoran, sve, pa šta se ja toga, ali mislim, pa dobro, pa naće Bog drugi način da njih evangelizira. Mislim, ne bežim ja od toga. Ali nisam ja tu, nisam ja spasitelj. Neću ja spasiti teo svet. Ja treba da uradim svoj deo.
I to budem zadovoljan. Da ne uđem u taj neki kapitalistički mod. Što više to bolje, što više to bolje. Čak i po pitanju duhovnih stvari, a da ne pričamo o materialnim. Znači, jednostavno čovjek treba da kaže, ne, dovoljno mi je. Da čovjek postane zadovoljan. Da kaže, jesam napravio jednu kuću u životu, pa dovoljno. Jesam napravio jednu crkvu u životu, dovoljno. Jesam počeo jedan biznis, dovoljno. Zašto mora 10? Zašto moram 5? Znači, taj deo počinje da jednostavno mi izlazimo iz ovog okvira, ono što je Bog zamislio. Da. Ubacimo se u neki mod savremenog društva. Tako je, i onda, ili odemo u drugu krajnost, pošto je danas hedonistička kultura, ti ja smo malo iz drugčije kulture i drugčijeg odnosa prema radu, sad je više hedonistička, što više da odmaramo, što više da družijemo, što više da putujemo. E, ako nisam bio na neki događaj, happening, jao, jadan, ja. Ako nisam ovde dotako, jao, nisam ono odgledo serio, ja, znaš, za mene traćenje vremena, ali za njih je to promašaj, pošto nisu uradili. Onda opet i to, dokle toga, kad oku dovoljno gledanja, uslušanja, nema kraja. Znači, možeš biti zadovoljan, okej, ovo mogu, ovo ne mogu. Znači, ti razlikuješ hedonizam u odnosu na odmaranje. Ne vidiš da to mora biti povezano? Ne. Ne. Mislim, ja hedonističku kulturu smatram kao isto negativnu, kao i ovu workoholičarsku ili kapitalističku. Znači, ja jednu smatram i drugu štetnu. Ali da mi treba da uživamo, to je skroz okej, ali da si ja rođen da bi uživao i da meni sve bude potaman, pa to nije isti. Da, ono reklame ti to zaslužuješ. Tako je, i sve će biti potaman, pa to, znaš, ja kad čujem ono, želim unuku za prvi rođen da nikad ne osjeti bol, patnju, ja mislim, pa joj hoće da umre unuk. Da. Samo ako umre, to neće, nema šanse u životu da prođe tako. I ti je dobro? Pa, ali nema nikakve šanse. Da. Ako ta želja treba da se ispuni, on treba da umre. Da, mislim, ja sam čitao, vi znaš da ja volim naučnu fantastiku i sad sam čitao roman je, znaš, kao bić čovek koji nikad nije doživio nikakvu bol. I sad, ne znam, kao sad je tinejdžer i doživio prvu bol, ne znam, opeče se. I kao, znaš, sad ceo procesuiranje tog šoka, znaš, da ne može uopšte da obradi informaciju da njega nešto boli. Mislim da je to jako destruktivno. Znači. Pa koji si Darta. Da. Sklanjaju se svi stari da niko ne vidi da smrt postoji i tako dalje. Da. Mislim, ta pojava nije nova nekada. Da, stalno se to forsira. Jeste, upravo si hedonizam, cijela ta ideja, znači ono, ti zaslužuješ, mislim, zašto ti zaslužuješ? Na osnovu čega ti zaslužuješ? Zašto ti zaslužuješ da ne budeš bolestan? Na osnovu čega to ljudi misle? Jer ti zapravo ne znaš ništa. Pa da, ali tu je meni, zašto mi je taj koncept jako štetan, zašto odmah negiramo ono prvo, život je dar od Boga. Da. Znači, šta ja zaslužujem kad sam dobio? U startu to moje pojam, ja zaslužujem, čekaj, onda se ja nešto to uradio, onda ne znam, ja sam Bogu učinio uslugu, ne on meni, ili kako da ja definišem to ako ja zaslužujem? Totalno je to nerazumno, ja mislim da onda je sledeće krajno da shvataš da si niko i ništa, mislim, u tom svetu bez Boga dođeš do toga, pa ako ja ne zaslužujem, a ne zaslužujem, zašto bi ja zaslužio, onda sam samo ništa, stihija. I potpuno je ono besmisleno, gubi se sve. Da, ali onda počinje i taj dominacija i sebičnosti i ponosa. Ako ja zaslužujem, onda to i tražim. Znaš, a šta ako ne dobijem? Onda imam pravo da ubijam, da otimam, da tučem, da varam sve, ja to zaslužujem. Da. I to je moje pravo da ja dođem dotle. Da, to je moje duboko ubeđenje da ideja genocida uvek je bazirana na tom konceptu. Zato što neka nacija misli da nešto zaslužuje i da ima pravo više odnosno na druge, onda druge tretiraju i uvek se rodi genocid. Nemci su to radili, to je fašisti su to radili, gde god je bio genocid uvek je postojao ta ideja da tvoj narod zaslužuje nešto više u odnosu na drugi, ide bolje. Pa da li onda prevedemo današnji dan, uđe u školu i pobije drugara. Znači, zašto on zaslužuje nešto što nije dobio? Da. Mislim, s jedne strane, možda su oni negativni bili prema njemu, ali zašto on je ideja, ja moram to dobiti po cenu, makar moram i da ubijem. Znači. Da, i to nije vezano za pravo, nego prosto za pogrešan način razmišljanja. Super. Znači, tako da, nekako, moj zaključak iz svega ovoga, odmor je sastavni deo našeg života, to je duhovna aktivnost, gde je celo naše biće nekako mora da dobije,
Ali da taj odmor treba da bude nešto što je produktivno za nas, što nam donosi životnu energiju i zadovoljstvo u onome što mi jesmo i što činimo, neki smisao, možda je bolja reći smisao, smisao onome što činimo, da osjećamo duboku smisao u našem životu. Dodao bi još jedno, kad je u pitanju hrišćanin, ja odmorom slavim Boga. Da. Znači, isto kako radom slavim Boga, ja odmorom slavim Boga. Mm. Isto taj moment da mogu da jedan dan stanem u nedelju, isto slavim Boga. Znači, ja bi morao kao čovjek da radim non stop, da bi preživao, ali Bog kaže, ne, ja ti dajem jedan dan. Ja koristeći taj dan da ništa ne radim, ja dajem slavu Bogu i kažem, hvala ti Bože, vidi, ja bi morao, ali sad ne moram. Ti si mi to dao, ja sam ti zahvalan za to i koristim. I neću da radim taj dan, jer ti me bi oskrnavio ono što si ti meni dao. Znači, skroz drugi pogled nego ja moram, ja, Bog će me kazniti ako ja ne odmaram jedan dan. Ne, ja zahvaljujem, to mi je privilegija, to mi je mogućnost i tako dalje. Super, super, hvala ti puno. Ne znam da ovo nešto želiš da dodaš. Ja mislim da je ovako ništa, želim svima dobar odmor ove godine i pošto su na godišnjem, malo čekirajte viziju. Gde ste u svom odnosu s Bogom, porodicom, gde idete, da li to što idete dobro, nije, gde ćete završiti malo, eto imajte nešto za odmor. Super, super. Ovo je bilo Teologija uz jutarnju kafu. Hvala vam što ste nas gledali. Podržite nas, lajkajte, komentarišite, pritisnite onaj prst gore da nas pratite i vidimo se ljudi. Sledeće nedelje opet pričamo o odmoru.